Sada već davne 1972. godine održana je prva trka za šampionat Jugoslavije u automobilizmu na stazi Beranovac, vojnom poligonu kod Kraljeva. Od tada do danas prošlo je pola veka i vredni sportski radnici iz automotosporta u našem gradu su odlučili da obeleže ovaj vredni jubilej. Gost informativne emisije danas je Branislav Paunović, organizator i predsednik automotosportskog kluba KV Racing Team. Branislave, dobrodošli u našu informativnu emisiju. Dobrodošli, bolje vas našao, da pozdravim vas i vaše gledalce i slušalce. Hvala na tome. Branislav, pola veka trka na Beranovcu je bio odličan povod da predstojeći vikend ponovo bude u znaku trka i Beranovca. Baš tako. Navršava se jubilej od 50 godina održavanja auto i moto trka na samom autodromu. Mi kao čelnici kluba i uz veliku pomoć Sportskog saveza grada Kraljeva i samog grada Kraljeva i svih javnih službi odlučili smo da trku nazovemo jubilarnu 50 godina autodroma Beranovac. Očekujemo veliki broj takmičara iz Srbije i iz regiona, pogotovo da pomenem da će doći neki veliki stari asovi iz Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hrvatske, gde će tu manifestaciju u velikom nivou podići na mnogo veći nivo. Što se tiče svega toga, napravit ćemo i promociju, nadamo se, u samom lepom vremenu, naravno u petak na trgu, gde ćemo izložiti neke automobile novijih generacija, gde se još uvijek nisu pojavili kod nas u našem šampionatu, koji će doći nekom atraktivnom vožnjom i svemu tome da taj jubilej lepo ispadne, što se kaže, svega toga. KV Racing Team nastupit će na trci sa nekih 16-17 vozača po klasama. Trenutno smo drugi u šampionatu i tu smo sa jednim timom večito u nekoj borbi za prvo i drugo mesto. Trku smo isto gledali najviše na taj bezbednostni nivo da podignemo, tako da smo stazu skratili sa 5250 na nekih 4000 metara, gde će se voziti 16 krugova u svakoj diviziji, sem u diviziji kup starovremenskih automobila koji će voziti 8 krugova. U tom kupu starovremenskih automobila su najpopularnije nekadašnje naše Fiće. To je ono što je možda obeležilo ovih 50 godina, znači imat ćemo priliku i ove godine, nakon 50, da vidimo njih. U dogovoru smo sa nekim all-timer klubom iz Srbije da se pojave i oni kao u nekoj revijalnoj vožnji, jer mislim da taj autodrom i sam grad Kraljevo i naše društvo zaslužuje da vidi te starovremenske automobile. Ono što je takođe bitno jeste da znamo, odnosno da čujemo od vas kakve to rezultate očekujete od vozača vašeg kluba, pošto ste visoko kotirani u šampionatu Srbije. Pa znate kako, to je tehnički sport. To sad auto radi, posle pola sata ne radi. Nadamo se velikom broju takmičara, što se tiče u klasi 1, u klasi 2, znači najviše automobila imamo u tim klasama, u klasi 3, 4, 6 takođe imamo vozače, tako da se nadamo da ćemo opet u tom nekom rangu biti umeđu prva tri što se tiče samih klubova, a i naravno od naših takmičara očekujem neku veliku pobedu u tim klasama. Kada su u pitanju satnice prvog i drugog dana, kada posetioci mogu ući? Ovako, što se tiče subote, u 9 sati ujutru zakazani su tu nezvanični treninzi. U pola jedan kreću zvanični treninzi, to je za startne pozicije za nedelju. U nedelju u 10 sati ima neki warm-up da se uštile automobili. U pola jedan je zvanično otvaranje, dolazi nam gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić, i u 1 sat očekujemo start prve divizije. Ono što takođe zanima sve naše Kraljevčane jesu i cene ulaznica, kako za one koji će ući i peške, što bi rekli, kroz kapije, tako i za one sa automobilima. Cene ulaznice smo stavili, eto, čisto nekih simboličnih 300 dinara, jer sva ova organizacija veoma iziskuje nekih troškova nenormalnih i jednostavno sa tim očekujemo da bude svakom karta primamljiva, deca do 12 godina neće plaćati, naravno, ulaz, tako da očekujem i te mlađu populaciju da jednostavno dođe i vide šta je u stvari to posle 50 godina autodroma, ja mislim da to sve zaslužuje. Poruka još jednom s tim Kraljevčanima, ali i onih iz okolnih gradova, pošto znamo da imamo i ljudi iz okoline koji posećuju. Mislim da je adrenalin, nema većeg adrenalina od škripe guma, mirisa benzina i brzine samo. Tako da svi ste dobrodošli, naravno, na autodrom Beranovac, gde će sve biti danas u najboljem, da kažem, redu. Hvala vam, Branislave, i vidimo se za dane vikenda. Hvala vama, prijatno.